Potukli se Milan i Saška. Ajmo, ljudi, izađite napolje da se dogovorimo ko će šta da radi. Dora, si čistila jednom već od kako smo se dogovorili? Nisi. Znači, sad ćeš momentalno oba WC-a da očistiš i to je tvoj zadatak. Nema šanse oba WC-a. Znači, nema šanse. Ja sam zadužena za jedan toalet, dva WC-a ne mogu. Pritom, znači, ljudi, ono što ću ja sad uradim... Dobro, okej, sedi, nema problema, ajde, okej. Dogovorit ćemo se. Može. Opusti se, Žiža. Ljudi, ajde se dogovorimo da sredimo ovo što je rekao. Je li ima neko da hoće radionicu da sredi ovako dobrovoljno? Ja mogu učiniti čistiš podove i to. Radionicu. Ne, najgore što neće niko ništa da... Nema veze, ne mora. Ja ću reći onda i neko ime. Ako ne bude taj neko hteo, onda dobro, okej, nema problema. Onda neka moraš oba, onda će ona kaže da ne moram ni jedno. Štala mora da se sredi, znači Bora i Sloba mora da... Sloba ne. Ja ne ulazim, bate. U štalu, jel da? Ne. Napokon. Ja bi da se kaže koje je mesto napolje, ako hoćete, ako neće. Okej, hoće neko da, hoće neko da kaže šta će raditi ili niko neće ništa raditi. Ja ću kuhati. Ja neću da glumim autoritet ovde, mene boli uvo, stvarno. Nego ću lepo da raspustim i baš mi briga, radite šta hoćete. Jel ima neko da hoće nešto da radi? Neće niko ništa. Ja ću kuhati. Danas smo svi na bolovanju, jel tako? Jel tako? Ja radim kuhinju. Ja sam tako. Kuhinje i dvorište, ne mogu kao. Ja sam sve sudove opro. Dalje, ima još neko nešto da hoće da radi, neće niko. Đakove, ja. Nemoj gledati, sve što su prijavili. Ti ove, Zorici, šta si rekao? Nisam te ove od džema. Nisće da glumi me. Samo da kažem, ljudi. Ja mislim da sam dovoljno radila. Teodora takođe. Mogu bi neko da se uključi ko nije ni jednom oprao suđe. Od sudova. Ja ne kažem slobo za tebe. A ja ne mogu govoriti, ali me ne slušaju. Nema toga. Jel ima neko da hoće radionicu, stvarno, bez rezanja? Radionica je u haosu, samo da se sredi. Ako nešto da rate, barem... Samo slušajte, da. Ako niko neće, nema veze. Nikog neće ja teram tamo posla. Znači, nisam ja došao ovde u vojsku, niti vi. Da me razumete dobro. Znači, ako neko hoće radionicu, treba se samo ala da se stavi sa strane, ništa specijalno, ono džubre veliko je bačeno, samo se rastavlja... A ja bih potegao drugo pitanje, Marko. Znači, Filip Đukić radionicu. Ja pođu pitanje, ko je pokro ala ti Gedore? Ko je pokro Gedore? Ja sam imala Ikija, kako dobro? Ko je pokro Gedore u radionicu? Onaj komplet. Dvorište, ima neko da hoće dvorište i pikavce da sedi. Molim vas, polako, samo da vidimo ko će šta da radi. Dvorište i pikavce. Evo, hoće kada je pikavca, ja ću radionicu. Dobro, to je rešeno. Ja bi ipak da što, ali ovako Bože, znači, Milane, poslimanje... Što se tiče ekonomskog dvorišta, mora se zameni voda u svim onim, kako se zove, onim loncima. Koritima, koritima. Da. Mora se zameni voda, zato što je mutna, kontrolovat će se životinje bez veze i da se očisti tamo oko krava. I da niko, i nemoj prekida sastanak da gledaš... Jel ima neko da hoće to da radi? Hoće rudar. Marko! Neće rudar radi, rudar izbacuje. Marko, ne prekida sastanak dok ne dođe do informacija kako stojemo s polja. Znači, štalu neće niko čistiti, dobro. Milane, kako stojemo s polja, ustan pa reći sve. Ko je prvi, Milane? Ja sam danas dobio informacije da je Žiža 11. Dobro, sedi, ne pričamo sad o tome. Ne pričamo o tome. Ne. Ne pričamo o tome, pričamo o higijeni u kući i o zaduženju vas. Ne, molim vas, gospođa Žiža, imamo neke druge. Ajde, ako neko već pere kada operate sa sunđerom, nemojte da ubacite dole. Čekaj, stani, samo sklonite sunđer gore, brate, jer ako ga stavite dole gde ovo sve štroko je prljo i nakupi se, samo ga stavite gore, taj sunđer i to je to. Nema bubicu svakako. Znači, ja sam danas jedina ipak nešto ovde. Ajde, ovaj Boro, ali brzo kažem čemu se radi. Aplauzo! Aplauzo! Marko, DNK, nek ide sa mnom onda u štalo. Okej, on je ispomoć u štali, nema problema. Znači, Sloba neće. Sloba ne može da pošte. Mene samo što kad se pomene štala, podrazumeva se da ja idem u štalo. Ne, ima i drugih ljudi, brate, koji mi... Ja sam, ono, fazon, prvih tri nelje sam sam bio u štali, nikog nije pomagao. Volim uvo, znači, ono, brate... Nek ide jedna ženska osoba. Uništio sam, brate, pola svoje garderobe sam uništio. Tamo, razumeš, ono... Ne mogu čizme jedna da mi donesu.
nosim kantu i nosim iza i prosto oni prospu tu, brate, na ne blago. Mora se prosipa, ona voda mora se prosipa od životinja, mora se prosipa sa strane, se ne bi pravilo blato onda i to isto bitna stavka. A ko će da očisti šta? Izvoli, Miće. Kad će naić inspekcija da... Da nas sve izbaci. Ne. Kad će naić inspekcija da dislocira markete, pijačne, tezge, ostalo u sobama? To je najveći problem. Najveći jeste. Ali ovaj... Dislokacija marketa, magacina i garsonjere, znači, gdje? To ćemo nekom drugom prilikom isto. Da se napravi... Ja dajem priliku da se napravi ovdje stalaže kod vrata, velike stalaže, i da se tu stavi troje četvrte stvari. Da to nam fino izlog, kao, na primjer, kao izlog Matije, stavimo, na primjer, izlog... Ne znam da govorim, stavimo staklo fino tu stoji. Ko čisti dnevnu sobu, da čujem? Šta, bez avancije? Ne, pa ti si ispred, tako. Hoće neko da čisti ovu dnevnu sobu? Neće niko, dobro. Ono, kupatilo napolju. Alo, tišina, ej! Marko, ti i Bora morate do štale zamijenite ovaj, kako zove, vodu i kod krava da to ono rešimo. Znaš, to je to. Gaza, kome si najviše para dao, taj nek radi. Pa oni rade, pa naravno, pa. Ja sam se radila, oprala sve sudove. Ja sam oprala sve. Ja sam oprala sve. Da, oni koji su dobili najviše para, dobili su pare na osnovu toga šta su radili prethodne nedelje, tako da. Ne. Nije tačno. Ovo ga ne puže, ne. To je bilo mito i korupcija gazde koji je dao par unaprijed da bi dobio posao za novac. Koga sam ja video da radi, to je to. Pare za posao. A hteo sam i nekog da stimulišem, na primjer. Kome ste dali pare, taj nek radi, tako treba. Nema problema, ne mora niko ništa da radi. Kome ste dali pare, taj nek radi. Ali dogovorili smo se, ovaj... Eli jesam? Okej, onda metla u ruke i idemo na posao. Okej. Ali Milane, molite, šta kažeš Gorice? Vodu za so. Možeš. Nisam ću se rekao. Idem da nalijem kupus i čao. Da, kupus. Šta smo rekli? Ajde, Milane, molite, kaži ostali 10 mjesta kako ko stoji. Ajde, Milane. Ajde. Rekli su mi da ne otkrivam, samo ću reći da sam šokiran da je gospođa Žiža 11. To je 10. Pa što si šokiran? Pa bila je prva dok nije ušla Jelena Golubović. To je 10. 10. je Zorica Marko i 10. 9. je Bane Čolak. 8. 8. sam ja. 7. 7. je Luna. 6. Anđelo je 6. 5. Teodora je 5. 4. 4. je Divna. 4. je Divna. 3. je Dušan. Druga Adriana i Sloba je na prvom mjestu. A ja! Sloba je bitniji od mene, šta? Raskidemo, mrska! Ajmo, to je to, sastanak je završen. Bravo! Najveći šok za Žižu. Žiža je pala za 10 mjesta. Bitniji su ove 10 mjesta. Jo, izvini, sad to vidio, ne vezi, svak put ja kažem drugačije. Anđel, zovu ne sad. Nema, mama.